Humanost je ono što pokreće davaoce kada je u pitanju odziv i učestvovanje u akcijama poput ove. Osim što spasava mnoge živote, davanje krvi preporučuje se i iz zdravstvenih razloga. Iz Crvenog krsta napominju da se razvoj epidemiološke situacije u pogledu infekcije koronavirusom pažljivo prati, te da su na akciji preduzete sve mere predostrožnosti i zaštite. Današnja akcija je, kažu, premašila očekivanja. Mogu vam reći da sam zadovoljan danas odzivom. Blizu 40 ljudi je došlo od 10 sati jutros, tako da je, ajde da kažem, za neke 2,5 sata to neki broj koji i nismo baš očekivali, ali odziv je odličan, samo da se nastavi do kraja akcije ovako i na budućim akcijama, naravno. Evo šta su nam rekli današnji učesnici. Mislim da treba pomoći ljudima, pogotovo u ovim sada trenucima kako je stanje, znači kogod može, kome zdravstveno stanje to dozvoljava. 60. Obično su to davanja nenamenska, možda sam 5-6 puta do sada dao krv, kome je stvarno bilo trebalo. Motivi da pomognem nekom kome treba krv, pogotovo sada COVID i ovo, vjerojatno su povećane potrebe. Među redovnim učesnicima na današnjoj akciji bilo je i par davalaca koji prvi put daju krv. Sljedeća akcija dobrovoljnog davalaštva krvi je za 14 dana, a iz Crvenog krsta apeluju na sugrađane da, ukoliko su u mogućnosti, dođu i daruju krv.